Da, malo smo se nasmijali u skrivenu kameru, a sad malo ozbiljnije teme. Rekli smo da ćemo pričati o gerontološkom centru. Moje gošće, gospođa Zorica Đorković, dobro jutro. Dobro jutro. I Milica Đaković, dobro jutro. Korisnica i organizatorka kulturnih aktivnosti u gerontološkom centru u Zemunu na Bežanovskoj Kosi, koji postoji od 83. godine, ima oko 600 mesta i korisnici su smešteni u 5 objekata. Je li tako? Da, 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 tačni podaci. Ustanova Gerontološki centar Beograd je ustanova socijalne zaštite koja se bavi brigom, zbrinjavanjem i brigom odraslih i starih lica. Naš radi u sastavu 4 doma radnih jedinica, 2 doma na Karaburmi, 1 dom na Vožnjicu i naš dom Bežanijska Kosa i dnevni centri i klubovi. Kapacitet je oko 600 korisnika, kao što ste rekli. Zgrada je podeljena, se sastoji iz pet objekata koji funkcionišu po smeštaju kategorije korisnika, nezavisne, zavisne, poluzavisne i dementnih. Nešto ćemo kasnije u zabavnom programu, dobro, kako se penzioneri zabavljaju. Zorice, vi ste već 7 godina korisnik doma. Ajde da mi kažete zašto ste u domu. Pa da vam kažem, ja sam udovica, imam 2 dece, odrasle, i želela sam da njih oslobodim obaveza prema meni. Zbog toga sam odlučila da odem u dom. I nisam se pokajala, zato što sam stvarno našla pravo mesto za mir. Pravo. Znači, imam potpunu slobodu, imam lep smeštaj, o meni se brinu, od hrane, zdravstvene zaštite, zabave. Mogu vam reći da sam ja za ovih 7 godina više bila u pozorištu i na koncertima nego možda prethodnih 10 godina. A nisam osoba koja to nije posećivala, volela, ali nisam stizala. Sad o tome se brinu u domu, dobijamo karte, idemo u domu, se organizuju priredbe, koncerti, predstave filmske. Tako da aktivnost velika, da prosto ne možemo da stignemo da obavimo sve, da koristimo sve što nam se pruža. Da li ste mogli da ostanete da živite sa vašom decom? Bilo je mogla mes... sam, pa mogla sam. Ali da vam kažem, ja sam želela da se izdvojim, jer mene nervira što moja čerka grdi moju unuku. A ona kaže, mama, ti si svoju decu podigla, pa pusti da mi podignemo svoju decu, i u pravu su. Znate. I tako, to je sukob generacija, ali mi smo u odličnim odnosima, posećujemo se, viđamo se, pomažemo. Vidite kod njih, oni kod vas. Kako ne, svakodnevno. Mislim, a zašto vladaju predrasude da je dom nešto strašno? Pa ja ne znam da vam kažem. Mnogi... Da li je bilo korisnika koji su bili i nisu mogli da se prilagode? Bilo je. Bilo je i takvih. A da vam kažem, ja kad sam odlazila u dom, meni su svi, pa ne, prvo deca, pa mama, pa šta ti je, pa šta će sve da kaže, koji svet, ja hoću da idem da živim sama. Onda prijatelji, pa da li, pa nisi ti zaslužao da ideš u dom, pa ja kaže, ja idem u dom da mi bude lepše. I ne idem da umrem, ja ću da umrem tamo, ali ja ne idem da umrem, umreću kad dođe vreme, nije važno, dokle ću živeti miran, slobodan život bez ikakih obaveza. A da li svi korisnici pa ne, da vam tako kažem, razmišljaju? Ne, da vam kažem, ne, sve zavisi od čoveka, znate. Najvažnije je da čovek hoće to. Ja sam htela da budem sama. Onda je najvažnije da nađem društvo sa kojim mi odgovara. Znate, ja imam jedan problem već. Ima tu kod nas korisnika koji su, recimo, potišteni, usporeni, a to čeka i mene. Ja nisam, ne mislim da to mene ne čeka. Ali ja tražim društvo koje će mene da podigne i da ponese. A oni, sad, ja ne mogu da se družim sa tim. Meni je žao što ja ne mogu da se družim sa osobom koja je jako usporena, koja ne zna šta je htela da kaže. Znate? Dobro, ali ima osoba i koje nisu usporene u domu. Pa kako ne, pa to vam kažem. I sad, meni je žao što ova osoba hoće da se druži sa mnom, ali ja ne mogu nju da prihvatim. Ja tražim ko će da me nasmeje, da opsujemo, da se šalimo, da igramo, pevamo. Pa znate, jer nama to sad treba. Drugo, je završeno. Znam ja da i mene to čeka, što i te, ali sve u sve. Za sada je tako. Za sada je tako. Imeđa, znači, bilo je korisnika koji dođu, da, pokušaju, da, da, ali ne ostanu u domu. Da, da. Naravno, dom je ustanova otvorenog tipa.
neko poželi da dođe, može da dođe, jednostavno ne pronađe sebe, misli, ne može da se adaptira, da, bez obzira na sve. Dobro, ali to nikad ne može da bude kao kod kuće. Ali se vi trudite da bude kao kod to kuće. To je još bolje nego kod kuće. Pa, da vam kažem, korisnici koji koriste taj takozvani apartmanski smeštaj, to je smeštaj jedne garsonjere u kojima oni imaju sve, mini kuhinjicu, svoje kupatilo, dnevni boravak, spavaće. I oni su u domu kao gosti, zaključuju svoj apartman, ili tako? Nego kao u svojoj kući. U svojoj kući, u svom stanu. Da. Imaju obezbeđenu hranu, kao što je gospođa Zorica rekla. Zdravstvenu zaštitu. Naravno, zdravstvenu zaštitu. Čišćenje, pranje. Koje je zaista na nivou. Imamo tri naša specijalista lekara, internistu, neuropsihijatra, fizijatra. Pisala pa Zorica, doterate, sredite i pravac pozorišta. Zaključate svoj apartman. Evo, idemo sutra. Zorica je primjer onako aktivnog korisnika, da, sutra. A da li je većina tako? Pa da vam kažem, ima ih raznih, ali oni upravo sami u tom broju od 600 korisnika svako pronađe sebi društvo. Ili ne pronađe. Pa dobro, možda i ne pronađe, naravno. Mislim, mi smo tu zaista... Ili se možda vremenom uhodava pa pronađe. Postoji taj adaptacijani period sigurno gde korisnik treba da se adaptira. Najbitnije je da onaj ko dolazi u dom, znači raščisti sa sobom, kako bi rekla, da li želi da dođe. Kogod dođe sa takvom željom da prihvati, da želi da provede ostatak života u takvom smeštaju, sigurno će mu biti lepo, ali ima i ljudi naravno koji dođu sa, jednostavno onako nisu presekli, pa onda, ali bude taj duži period, ali eto, mi se trudimo stručne službe da im pomognemo u toj adaptaciji, ide na kraju, da li će to biti 3, 6 ili godinu dana, ali da se jednostavno adaptiraju na taj život koji... Retki su ti korisnici kao Zorica da je ona odlučila, eto, imala je i pitanje dece i prijatelja i komšija, zašto ona to radi? A zašto to je tako strašno kada uopšte to nije strašno? Ma nije uopšte strašno, Pa zato što, obično neko ko poželi, potencijalni korisnik, uvijek pozovemo da dođu, da pogledaju, da vidite kako to izgleda dom. Jer ljudi možda i nemaju pravu sliku kako to izgleda, jer naš dom je jedan grad za sebe. Vi tu imate, imamo tri sale, bioskop salu, banket salu, restoran salu, klub za bilijar, dnevne boravke sa televizorom, našu crkvu Svetopetka i slavimo slavu Svetopetka, prodavnicu, frizerski salon, apoteku. Znači vi danima ne morate da izađete iz prostora, a sve svoje potrebe da zadovoljite. Ma, znate šta, ja sam to htjela da vam kažem. Vi, čini mi se da ne znate gde je taj dom i da ga niste vidjeli. Da, kako vidjeli. Ne bih znao. Kako dobro, ne bih znate, znao, ali ga ni. Često ali sam niste u Zemunu, bili. Ali nisam bio. Marije Bursa 49. Nećete pogrešiti da dođete, da vidite prostor, vi ćete biti iznenađeni. Samo da vam kažem, moja deca koja su bila protiv mog odlaska i tako, kad sam se ja sredila i namislila, oni su meni rekli, mama, mi tebi zavidimo. Onda sad ne pričam kako to izgleda. Zorica, jel sami idete u pozorište ili vas neki gospodin doprati ili prijateljica? Ne. Ja idem sa društvom i družim se isključivo. Družim se i sa prijateljima iz ranijeg perioda, ali glavno moje društvo i glavni moji prijatelji su u domu. I ovo drugo me ništa ne interese, sve sam prošla i videla i lepo živela, zadovoljna sam starim prošlim životom. Zorica još uvijek je radno aktivna, inače stomatolog u penziji, da eto tako pomaže i našim svojim u stvari komšijama ko ima problem sa protezom ili tako, uvijek je tu rado uskoči da pomogne. Eto. Lepo, da, lepo. Da. Kakav je zabavni život u domu? Zabavni život, pa gospođa Zorica je rekla, pa... Trudim se, znači da osmislim. Odličan. Raznovrstan. Mnogo toga imamo. Imamo mnogo koncerata, folklornih društava iz Beograda i iz Srbije, baletskih škola, gostovanje vrtića, srednje škola, osnovne škola, mnogo ljudi iz javnog života, da ne nabrajamo sad pevače, da ne izdvojimo, eto, recimo možda Miroslav Ilić, pa ne dokradem, pa Danka Stojković. Koji dolaze? Da ne preskočim. Da, znači, uvijek ima ljudi dobre volje koji zaista, eto, prepoznaju da treba da odvoje malo vremena i da će za nas to biti veliko zadovoljstvo i da ćemo uživati, jer ima ljudi koji mogu da odemo na koncert, ali ima i dosta korisnika koji su i slabo pokretni i upravo treba da dođu kod nas u našu ustanovu i da
taj koncert održaje da bi oni mogli da to pogledaju. Pa bioskopske predstave imamo svakog petka, imamo bioskopsku predstavu. Tu obično biram filmove. Idemo do onih kultnih filmova, Prohujelo s vihorom, Prodavačica ljubičica, pa eto. Do ovih najnovih, zahvaljujući produkcijskim kućama u Beogradu, kao što je Intermedia ili Kontra Studio, pa smo gledali Montevideo među možda prvima u gradu, pa onda film Led. Jednostavno biram, ne odlučujem se za bilo koji film, nego ono onako provereno, da svaka ta filmska predstava bude onako doživljena, da stvarno odgledam onako na velikom platnu. Gledalci mogu da podsjete vašu Facebook stranicu ili internet stranicu, ajmo neki telefon samo da kažemo gledalcima koji je zainteresuo. 011-2695-605. A ono, znate, ono, ukucaju samo ustanova Gerontološki centar Beograd i dobit će sve informacije. Lepo. Vaša penzija pokriva smeštaj ili tako? Zavisi gde je korisnik, toliko se i plaća, ili tako? A ne. Da, toliko se plaća gde je. Moja penzija ne pokriva. A mora da se dodaje? Moraju deca da dotiraju malo, ali sad dobro. Samo kažem, je odlično. Da li je to možda ponekad problem finansijski? Kako da ne može da se svesti? Pa naravno, pre dolaska u dom, korisni potencijalni korisnici, a kasnije naši korisnici u Centru za socijalni rad kao organu starateljstva, prilikom obrade dokumentacije, rešavaju taj status plaćanja, kako će se plaćati, i onda se predvidi da li može da ide kompletan iznos od penzije, da li će tu deca, da li neko izdaje stan, da li neko ima neki ugovor o doživotnom izdržavanju, tako da se nađe modus kako se to doplaćuje. Ako nekome ne pokriva celi iznos penzije. Zorice, se sećate prvi dan kad ste došli? Ili pamtite taj prvi dan? Da vam kažem, i pamtim i ne pamtim, ne mogu da vam kažem. Naprimjer, moje deca kažu da sam ja patila kad sam otišla. Ja se toga uopšte ne sećam. Svašta pričaju deca. Da, ali možda su one to tako doživjeli. Ili one meni kažu, ma kako ne, pa ti dok se nisi adaptirala, pa nema mog nikog. Kaže, pa nije tačno, meni se čini da sam odma... Da. Meni se čini, ali one kažu, znaš, jer sad kad ja kažem da pređem na vožnje, šta sad opet od početka ćeš pasti u depresiju, nisam ni jednog trenutka bila. Ja sam želela da dođem i želela sam njima da stvorim prostor da one žive svoj život kako hoće. Jel pomožete korisnicima koji dolaze, prijateljima, prijateljicama, da se oni malo adaptiraju? Kako se to može da se pomogne? Može, kako ne. Znate, jako je važno kad dođete u novu sredinu i sad važno je da im kažete dobro jutro, pa vi ste došli, pa da vidite, pa lepo je, pa velika je stvar to, kako ne. Starica je vrlo humana i zaista pomaže na svim poljima. Da, iako treba nekog, da se još uvijek vozi auto i da preveze i odveze, zaista. Prošle godine je učestvovala u odabiru paketića za najugroženije korisnike, tako da je stvarno Zorica jedan divan čovjek. A čuli smo da korisnici padaju u depresiju? Dobro, pa to je normalno. Pa padaju mladi, znate. A ne stari, da, stari. Da, što kaže ovaj da naš korisnik piše divne aforizme i kaže, ne mrzite mladost niti starost, već volite život. I upravo je to poenta. Znači, treba živjeti punim plućima, živjeti za taj dan, radovati se tom danu koji je svanuo, radovati se malim stvarima i onda ćete biti srećni. Zorica, da poručimo nešto svima onima koji se plaše, koji žive u nekim predrasudama, da je dom nešto strašno. Evo, vi ste primjer da to nije strašno. Ne, ja sam primjer da nije strašno, da je divno, da se čovjek osjeća potreban. A to je nama važno, znate. Ja sam srećna kada mogu nekom da pomognem. A to znači dođe nov korisnik, čovjek koji je nezadovoljan, koji je bolestan, ali ako sve možete mu pomognete lepom reći, to je velika stvar. A da li ste možda mogli da živite sa decom, a da pomažete u domu? Pa da vam kažem, možda i moglo, samo ja sam sebe oslobodila stresa i napetosti, znate? Jer već tamo imam osjećaj možda da malo smetam, jer ja vidim da mi ne mislimo više isto, znate? Ne mislimo više ni o čemu isto, to su dve generacije. Sukup generacije? Da. Znate, ja sam doživjela... Iako su to vaše deca, to su... Sve je to u redu, znate, ali oni imaju svoj život i svoje mišljenje i to je gotovo. Šta vam sada kažu kada ste se adaptirali da... Ne, pa sada su one... Oduševljeni su. One kažu da mi zavide i kaže tebi je bolje nego nama. Dolaze u goste. Dođu u goste i
one se druže sa mojim prijateljicama iz doma, rado se da dođu, da ih pozovu u goste, sasvim normalno, kao da su i one njihove rođake, znate. Lepo. Jel savjetujete nekoga koga ste streli, a koji ima sličan problem, dođite i pogledajte? Ja koga god znam, pa tako starije, pa, na primjer, 80 godina, i kaže, jao, pa znaš, nije ti to loše. Ja kažem, pa ne da je loše, šta ti čekaš, šta ćeš sama u stanu i... Pa kaže, pa mislim da mi je rano. Šta ti je rano? Ja sam u 70 došla u dom, znate. I meni je bilo važno da se ja naviknem na dom, da se naviknem na kolektiv i da se kolektiv navikne na mene. E, onda ja očekujem potpunu pomoć i saradnju. To mi je jako važno. I mogu vam reći da su naši radnici, ja njih tako osjećam, kao svoju porodicu. I smeta mi ako neko zameri, kao, što sad ti, Mimice, kažeš Zorici ti, pa kakve to ima veze? Kao, to je na, neka... Da budete na vi. Na, naravno. Gluposti, kao to je neka familijarnost. Zadovoljni ste smeštajem, doktorima, hranom. Hrana je odlična, to nećete čuti od mnogih korisnika. Svašta se piše, svašta čujemo. Ne, ali da vam kažem, oni greše. Znate, nama je hranu određuju nutricionisti. Naravno. I hrana je kakvu trebamo mi da jedemo za naš uzrast. A to što bi mi volili da jedemo čvarki i kavurmu, to je druga priča. Što ne bi smeli uopšte. A to, možemo mi to sebi da dozvolimo jedan put godišnje, ali ne, ali to bi mi volili, a to ne može. Prema tome, hrana je odlična. I prilagođena. Prilagođena. Mi ćemo ovo i doneli ste mi, da, čak da. Jednu knjigu vaše korisnika koju lepo piše. Što se tiče hrane, nekad imam i organizuju se izleti, pa onda nekada malo imamo i slobode što se tiče toga, pa se pojede nekada i da, što da, nije da. Baš kao na jelovniku doma. Da, da ne zaboravimo, znači, pored tog bogatog kulturno-zabavnog programa i sadržaja, mi imamo radno-okupacijalnu terapiju, gde naši radni terapeuti zaista animiraju korisnike da iskoristi njihove preostale psihofizičke sposobnosti. Tako da ljudi dolaskom u naš dom postaju kreativni. Eto, tu možda pogledate kakvih ima lepih eksponata. Neko počinje da piše, imamo i tu i knjiga naših pesnika, neko slika, imamo jako ozbiljan hor. Vole da pevaju. Hor je negde broj, sada Boga mi, oko 30 članova. Mali je studio, da nas primite, da pevamo. Dvoje po dvoje, nema dvoje problema. Po dvoje, da. Tako da ima niz tih sekcija koje... Jedan korisnik piše i knjige. Jeste, da. Gospodin Lazin je pisao i pre nego što je došao, a gospodin Milovan Despotović je krenuo sa pisanjem kada je došao u dom. I tako, ima tu jako lepih pesama nekih njegovog viđenja. Ovdje vidimo i radove, jeste, čestitke. Radovi, čestitke, da, pošto se bližimo, idemo na ovoj godini, to su ti nekim motivima, ovo su te tehnike dekupaž, jer naši korisnici, ranije ono bilo ručni radovi, heklanje, vez i to, sada i mi smo u trendu, pa pratimo te neke nove tehnike, to je dekupaž, pa onda oslikavanje na staklu, pa ne znam, lepljenje ikebanice i tako. Hvala što ste bile gošće u tajnog programa. Želim vam pre svega dobro zdravlje. Hvala. I Zorice, poruka svima onima koji smatraju iz bilo kog razloga da će im biti neka dobro. Neka dođu da goste, pogledaju. Da vide i neće se pokajati. Ja mislim da se obrate vama, da ih vi malo provedete. Kako ne? Kažete svoje iskustva, 7 godina ste tamo i da ste živi i zdravi i raspoloženi. Kako ne? Da, još jedan aforizam našeg Mirka Ivanovića kaže, bolje biti u četiri oka nego u četiri zida. Mnogo bolje. Tačno. Sve najbolje i dođite mi opet. Hvala. Sedite još malo, pogledat ćemo jedan prilog. Dođite i vi kod nas, nećete se pokajati. Hoćemo, hvala na pozivu. Nastavljamo dalje, naime u subotu je održan i koncert muzičke sekcije Kuda Branko Radičević. Naše kolege bile su na licu mesta i da pogledamo šta su zabeležile.